veče, dobrodošli u skromno veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Ivan Ivanović i komičari. Zabavlja vas muž, a ne štajdohar. A sada, iz svoje dnevne sobe, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobreče, kako ste se, dobro? Ovo nam je poslednje skromno veče, poslednje iz stana ovo. Da, je, izvinjam se, svima treba mi dnevna soba, nema se ljutiti. Ne znam, liko razmišljao da 8 nedelja živim ovako. Znate, otkriću svima kako menjam kanale kad hoću gledam TV. Mora dođem ovako, sa daljincem ovde iza i da... A odavde da gledam šta menjam. Tako da nije toliko loše. Dobro, da krenemo recimo od predsednika Srbije, može? Aleksandar Vučić izjavio je, svaki novi zaposleni je uspeh za nas. Hvala predsedniče, sljedeći petak na Novoj Slobodnoj televiziji. Da. Ivica Dačić je bio na turneji po Latinskoj Americi. Mladi su ipak bili smoreni što im pored Čika nije došao iz Zagorje. Da. Rukovodstvo Radio Televizije Srbije nije uzdrmalo ponavljanje protesta ispred njihove zgrade. Navikli ljudi na reprize. Uskoro se obeležava važan dan za ekipu Beogradske hronike. Praznik Rada. Inače, ne znam da li znate, ali Rada iz Hronike živi evo ovde, desno ovako i 4. zgrada s leve strane. Faktički gledamo se kroz prozor, to je gledali smo se dok nisu digli ovu zgradu preko puta. Aleksandar Vučić za april sprema kontramiting u Beogradu. Samo mira da dođe i spreman. Gledamo broj nedelje. 97. Verovatnoća da se ne zna da li se Vulina sa puškom više plaše naši ili neprijateljski vojnici. Izraženo u procentima. Verovatnoća da će nakon ukidanja presude Miri Marković uskoro biti osuđen Slavko Ćuruvija, izraženo u procentima. 1. Broj zemalja u kojima predsednik i piše za tabloide i uređuje. 1. Ne znam da li sam vam rekao, Aleksandar Vučić za april sprema kontramiting u Beogradu. A autoprevoznici su u fazonu, to kume! Yeah! Ana Bekuta je apsolutno ubeđena da Mrka ne može da je prevari. Znači, Mrko, prošli svi rokovi, bude znači. Mrka ga sad baci na rame i ode. Ajde, pičku matri. To je... U Beogradskom birovu rada već danima ne rade aparati za štampanje rednih brojeva. Pa da rade, ne bi bili na birovu. Šta je s ljudima, bret? Norvežani su otvorili prvi podvodni restoran. Klopa nije neka, ali riba ima preko glave. Nešto sam čitao pre neki dan, ovo sam teo baš da vas pitam. Jedna zanimljiva stvar. Kaže u novinama, kaže... Šta je bilo? Sve, ozbiljite se. Kaj... Kakva ti je kita, takav ti je život. Da. I ja se mislim nešto, ali je Bane tu život usran. Da. Bane, da vidimo. Marko Đurić otkrio ko je iz SNS-a bio za izbore, a ko nije. Eto, malo mu uvrneš ruku, on sve istrtlja, bre. Da je, kakav čovjek, bre. Vreme je za našu redovnu rubriku Usa, lica mesta.
Na festivalu narodnih umotvorina došlo je do neobičajenog incidenta. Sa lica mesta i sa više informacija, naš dopisnik Časlov. Časlove, šta se tamo zapravo desilo? Dobar dan. Na sve strane se čulo, na vrbrda vrba mrda, riba ribi grize rep, vuci siti, ovce bleje. Opšti utisak je bio da je ovaj život lep. Časlove, kako je zapravo došlo do incidenta? Incident je počeo kada je kao kocka od šećera jedna slatka lutka jutros otišla. Znači, incident je počeo u ranim jutarnjim časovima? Tako je. Onda je eskalirao tako da mi sada sve ovde kao bajka izgleda, ko voz bez voznog reda i bez putnika, pomera se zemlja i gubim tlo pod nogama. Možeš li nekako da se evakuišeš? Pa, kupio sam jednu kartu do meseca. Drugi način je preko reke pa u šumu, ali je problem što u šumi leži zec. A Časlove, šta kažu očevici? Od očevidaca Snežana je jedna bila i patuljaka je bilo šest. Međutim, svako svoju gumu žvaće, priziva mamu i pada u nesvest. Časlove, imaš li nešto da poručiš svojima za slučaj da stvari krenu po zlu? Da. Mama, tata, vratit ću se ja kad sve ovo prođe. Studio. Hvala Časlove, u nastavku emisije gledat ćete. Da li vas muči ko što muči druge? Kakvo li je vreme sa one strane duge? Odgovor će vas možda iznenaditi. Je, jedna lepa vez. Da, voditeljka Slagalice proslavila ćerkin treći rođendan. Ili kako oni vole da kažu, prvi rođendan u trećem ciklusu. Čestitamo i mi. Jovana Joksimović se po ko zna koji put u jutarnjem pojavila u providu i bluzi. Ako. Da bar nešto bude transparentno na TV prvo. Pao diler heroina iz Lajkovca. I narkomani sada taj grad zovu Dislajkovac. Luna očene jer Gagi ne podržava njenu ljubav sa Markom. Ne treba čoveku još jedan beskućnik u familiji. Prijatelji, ovaj kontejner je suviše mali za bojicu. Veliki naslov. Rus uhapšen sa drogiranim orangutanom u koferu. Ali realno. Dok sam ja njima objasnio da Ivan Ivanović ne mora da znači da sam Rus. Pa dok sam im objasnio da Perišić nije drogiran. I da ga nisam ja stavio u kofer, nego tu stanuje. Jedva stigo sam. Jedva stigo sam. Majke. Ozbiljna drama je bilo. Vreme je za zanimljive činjenice. Kada se pere rende, potroše se minimum 3 sunđera za sudove. Autor floskule da ga nema, trebalo bi ga izmisliti, je Miodrag Karajović. Zapravo, ova floskula nema autora, pa smo ga izmislili. USB flash memorija ima dve strane, a pogodiš pravu stranu tek iz petog pokušaja. Razlika između Šešelja i vlasnika Stojadina je u tome što Šešelj nema problem kad treba da se upali zastava. Krilca koja su spremna za roštilj se zovu grilce. Ta-dam! Da. Šta smo imali? Da, ministar policije tvrdi da su svi novinari u Srbiji bezbedni. Naravno, ne treba još tu potpaljivati vatru. Vidim vest. Zec je idealan ljubimac za mali prostor. Tipa kotličnica. Da. Evo, Zeko, uđi. Evo malo šargarepe. Sejo Kalać uhvaćen da krade u Hrvatskoj. Kako je sejo, tako će i žnjeti. Mada je zanimljivo, znaš, do koje mere ti veruješ da si nepoznat, da možeš da kradeš na pumpi koji ima video nadzor, razumiješ? Okej? Apelacioni sud u Beogradu poništio presude Miri Marković. A bit će i drugih posljedica toga što je Vulin naučio da puca. Ja se izvinjam, mi koji smo rođeni 70-ti neki jako teško podnosimo sve ovo. Ja sam, primetio sam da je problem u meni, majke mi. I u godinama tim i to. Mada, realno, samo nam je Mira još falila. Ono, jebi ga, gde dođe Mira, tu ginu novinari, otkud znam sad kako da se osjećam po tom pitanju. Sportska štampa piše, Novak sjajno krenuo pa stao. Isto ko Boško Obradović u RTS-u. V
Vreme je za najnovije vesti iz budućnosti. Gledate vesti za 29. mart 2028. Aleksandar od kuće Vučića, prvi od svog imena, zaštitnik kraljevstva ljudi, skoro ljudi, neokaljani i nenaspavani gospodar autobusa i majka obećanja, objavio je da Srbiji nedostaje još jedna svinska glava i dva papka da isporuči u Kinu kako bi za uzvrat dobila prvi leteći automobil. Kako navodi, isporuka se odužila jer je prase bežao. U čast komičara Aleksandra Perišića ustanovljena nagrada Perišina karotida. Nagrada se dodeljuje za najbolju kreativnu blokadu u prethodnoj godini. Medicinski fakultet u Beogradu uveo je katedru za nemački jezik. Dekan fakulteta je obrazložio ovu odluku. Ako želiš ozbiljno da se baviš medicinom, ovaj jezik je bitniji od latinskog. Ukinut zakon o poreklu imovine. Posle nekoliko decenija primene, ukinut je zakon o poreklu imovine jer se ispostavilo da svi koji u Srbiji imaju nešto od imovine imaju i poslanički imunitet. Lider pokreta Dosta je bilo osnovao pokret Hajde još malo. Saša Radulović je izjavio da osniva pokret Hajde još malo jer se setio jedne dobre ideje. Gledali ste vesti koje će biti. Hvala, Deki. Je, volite one citate po internetu i to? Da. Je, jeste čuli ovu novu vest? Imamo jedan problem tu. Naslov novinama kaže više na internetu nećete smeti da citirate Andrića, Mešu Selimovića i Duška Radovića. I... Jebe se tebi, brac. Patrijarh Irinej kaže ono što se dešava na ulici nije dobro. Sve rupa do rupe raspade se limuzina. Jebote, ste gledali Patrijarha? A? Ne, zato što, u stvari, sad je onaj trenutak sad tu i moja cijela familija u fazonu. Nemoj po crkvi, kao. Ali sam nešto razmišljao. A nego nemam foru, nego sam samo zapanjen. On bi trebalo da povezuje sve nas, tako da bude naše utočište, naš duhovni mir, naš duhovni vođa, tolerantan. Ne da bude u fazonu koji jebe ove što šetaju, razumiješ? Dobro, ja ne znam o crkvi mnogo. Kako je ovo borba sa samim sobom? Neću reći, marš u pičku mater. Jedan muškarac se na aerodromu skinao do gole kože i stao u red. Pa to isto koliko Dare Bubamare, majko. Aleksandar Vučić je izjavio, o mojim potezima će suditi građani. Šta znam, možda bolje sudovi. Ovo je dobro. Hrvatu ponudili karton Heinekena ako im dozvoli da mu pipaju pišu. Nisu nudili Laško da ih ne provale odmah. Ja znam nekoga kome možete da pipate pišu za dva jelana. Možda i za jednog ako je jedan već popio pre toga, razumite mi. Vreme je za horoskop. Horoskop. Ribe, posao. Ne brinite, dolaze bolji dani, zovu se vikend. Zdravlje. Odlučili ste da počnete da živite zdravo, tako da sad do one pekare preko puta idete pešice. Ljubav. Kada ste supruzi rekli da je iscrtala obrve suviše visoko, delovala je iznenađeno. Ovan, posao. Dok ste na poslu, često prođe i po nekoliko sati dok ne shvatite da je prošlo samo sat vremena. Zdravlje. Vaš psihijatar tvrdi da patite od šizofrenije, što je prilično čudno jer vi nemate psihijatra. Ljubav. Nije vam jasno zašto se za žene koristi izraz riba, kad ribe stalno ćute. Ozbiljno pitanje. To je ozbiljno pitanje. Željko Mitrović najavio novu programsku šemu na Pinku. A on uvek ima dobru šemu. Jedan od lidera opozicije čuva u stanu ženske gaćice i šminku. Znamo, Marinika Tepić. U nemačkim banjama se živci mogu izlečiti za par nedelja. Zato je Vučić išao u Nemačku, brate. Zato je išao malo da...
da se sredi. Boris Tadić kaže, Vučić izmišlja moje izjave pa ih komentariše kao da su istina. A ako je neko opravdanje, to radi i sa svojim izjavama. Veliki naslov, poslanici ponovo u klupama. Marijan Rističević nastavio gde je stao, od trećeg razreda. Dobro, vreme je za omaž koji dajemo našem vođi, našem svetlu na kraju tunela, našem svetioniku na poluostrvu ili ostrvu, našem životu, našem sidru, našoj barci, našoj ribi. Vreme je za žurnal. Predsednik Vučić o Volkswagenu kaže, ne smem da govorim o tome da ne bih ugrozio investiciju. Tako je, predsedniče, bolje je da ćutiš. Predsednik Aleksandar Vučić je najavio da putuje u Kinu. Srećan put, predsedniče, i donesi nam novog Vulina, ovaj je počeo da se kvari. Aleksandar Vučić je izjavio, za 6 meseci nova zgrada RTV-a. Nemoj, predsedniče, nemoj da sređuješ zgradu, upršće Boško, sve će polupati. U ponedeljak je održana sednica predsedništva SNS-a. Novine kažu da je Vučić prelomio. Neka si, predsedniče, svi smo čuli kako ti puca. Aleksandar Vučić je održao emotivan govor u Nišu i tom prilikom zaplakao. Crni Aleksandre, kakvog si čoveka rasplakao? A sada biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3, na trećem mestu, naravno, drage kolege iz Kurira, koje nastavljaju svoj pohod na pogrešne godine rođenja naših sportista. Dakle, Nemanja Radonić, rođen je, sad ću vam reći tačno, 1996. A ovde piše 1966. Teško da bi mogao da trči u reprezentaciji, čak i ovako kako trči, da je rođen 66. godine. Idemo na mesto broj 2, na mesto broj 2, neko ko je navikao da bude na mesto broj 1, ali po svim parametrima ove rubrike zaslužuje ipak samo mesto broj 2. I neću da vam se dodvoravam, i neću da vam se udvaravam, i ne plašim vas uopšte. Ko što sam im onaj dan u lice rekao ovako, ova je razdaljena do prozora, 6 metara su bili od mene, 1000 njih divljaju nešto, viču, ko zna šta sve rade, ja im u lice kažem, ti si fašista, ti si lopuža, ti si tajkunska lopuža i kažem, nikada, možete samo da me ubijete, ja neću da bežim odavde. I šta ćete sad? Trebaš sam da vladaš, bre! Trebaš savjeti da ne imaš! Vaš je problem što ste se namerili na jednog čvrsto koji neće da plače i da kuka. Ovog čovjeka je glupo gledati bez montaže, majke. On uvek kada priča treba pustiti šta se stvarno dogodilo. No, to je ovaj... Sada ću napraviti pauzu kao i malo pre za Patrijarha, jer realno razlike ni nema. I ovaj... Ne, stvarno, šta nije u redu? Nije mi jasno, majke mi je. Ok? Potpuno je cool da je predsednik kaže ovo što je rekao, sve najbolje on želi mi da ode. Ja verujem da on onda posao od onog nespavanja. Nekako kao da poludi, ne kažem da poludi, nego kao da nije svoj, jebi ga, razumeš me. I onda on u svojoj glavi zamisli neki film kao da se desio, koji se u stvari nije desio. A pošto niko ne sme da mu kaže, nije bilo tako, nije bilo tako. Razumeš, on onda ide nekontrolisano od kamere do kamere i priča gluposti. Znam. Meni je žao, zato što je pametan čovek. Mesto broj 1. RTS, čuveni RTS. A prema merenjima iz prethodnog sata najtoplije je bilo u Negotinu sa 14 stepeni. Gondole su neizostavne u skijaškim centrima, a ideja da Beograd dobije svoju gondolu datira iz davne 1922. godine. Beogradska gondola danas bi bila velika turistička atrakcija i moderan vid prevoza. U planu je da žičara bude opremljena sa 25 kabina. Od Ušća do Kalemegdana stizalo bi se za oko 5 minuta. Trasom dugom oko kilometar moglo bi svakog sata da se preveze oko 3000 putnika. Ovim projektom unapredila bi se bezbednost i komfor za pešake i bicikliste i smanjila emisija štetnih gasova u glavnom gradu. Vedro nebo iznad Srbije održava će ovo prvi povišeno zvatno. Yeah!
Pa majku mu jebem. Ma čekaj, brate, mili mo, kiš oblačo. Gondolu svaki grad koji ide. Pa je, to je. Ja sada... Prvo, to što je ideja nastala 1920 i neke, nema veze, ideja je bulja. Ideja vam je bulja, okej? Okay? Nemojte da nam rušite Kalemegdan. Evo, molim vas, nemojte da rušite Kalemegdan. Ako ne možete nađete gde ćete da krajete pare, ne razumem. Dosta dobro vam ide, jebiga. Znači, ideja je loša. A ovo s vremenskom prognozom, pa ne znam šta bih rekao, majke mele. Evo, ovde svi se sećaju Slobe Milošića, ali tako? Tako, jer smo bili Snage haosa i bezumlja, destabilišući faktor, strani plaćenici, domaći izdajnici, žuta pudla, tad još nije postao izraz, ali ovaj, je li vam ikad iko dirao vremensku prognozu? Nije. A? Čak je Sloba puštao da čujemo će bude kiša ili sunce, brate, znači, a? Šta s vama nije u redu, brate? Reci. Koja priča, svaki pošten grad, bez obzira da li je sunce ili kiša, treba da ima gondolu, jebiga. Normalno. Da normalno se prevezete od Ušća do Kalemegdana, jer koliko ste puta želeli od Ušća do Kalemegdana, ali vam je daleko, jebiga. Pa da vas neko prebaci za 5 minuta umjesto za 11, koliko vam treba peški. Nema mosta. Nema mosta. Nema mosta. I biciklisti, jadni biciklisti koji nemaju onaj lift koji ih spušta, znaš. Ljudi su izašli na bajs da se voze mentoli, ne da idu na gondolu. Zumete? Ko uzme bajs da bi išao u busi? Uzmeš bajs, uđeš u busi. A? Ja najljubaznije sve u ime svih Beograđana molim da nam ne rušite Kalemegdan. Tako je. Večera sa nama, moji dragi komičari, za 3 sekunde, ovde. Ta-ra-ra. Vreme za najgledaniji muzički talent show u regionu muzički Kaladonta. Pardon, vreme je za najgledaniji ne talent show u regionu muzički Kaladont. Ekipa Južni vetar protiv ekipe Bajaginih. Svi znate pravila da ne gubimo vreme. Ko želi je počne prvi? Evo, na primjer, oni. Može, čekaj. Ajde. Šta se? Stojim za šankom, delimično pijan, mrzeći pomalo i sebe i druge, ubijam lagano, konjak, cigarete, prijatelje dobre, moje verne sluge. Nisam od onih koji cvile, više te nemam i šta ja mogu, ja sve uči. Pada malo peva, izmirjeva onaj. Onaj? Evo, dobro, ne, nek budu cigarete. Cigar, kao nikotin. I cigarete. Dobro si za 5 minuta. Evo ti novine, nešto pronađi. Ploče su tamo, levo u sobi. Ja trčim dolere, sama se snađi. Sama. Sama. Kao na sama u svetu tuge, pustinji hladnoj noći duge. Čak i kad svane, sivi su dani, uz takav život i smrt me mami. Ja živim sama u svetu tuge. Hvala. Svetu. Vidio sam si počeo previsoko. Aha, svetu. Ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Dum, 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 da li je to sudbina, jer ko zna šta li je, kako se sretnemo, uvek se zavije. Uvek. Uvek sanjam. Down, down, još uvek sanjam. Još uvek sanjam staru ljubav, a onda tražim bilo koju. Još uvek sanjam. I opet se setim po ko zna koji put. Ja sam mislio lakšim putom da idemo. Put. Put. Put putujem, ovo je ran, putujem i ja. Ovo nas je zavela, naših ženata. Put putujem.
putuje moj Aran, putuje mi ja. Stajeći Milošević. Oban. Ja. Ja. Ja živim na slepom koloseku, prošli su svi moji vozovi. Čitao sam današnje novine, nisu izvučeni moji lozovi. Sunce! I zahvalio bi se Bori Čorbi za ovo sve što nam je... Zabranit ću da pevate ovu pesmu, Sunce. Okay. Sunce! Pevate 20. put ko band Celebration, brate. Ozvrame. Ajke ima da... Sunce, ajmo sunce, samo si ti, sunce ljubavi, trezan svatih iz prve, na sve susem tebe, bile kurve, kurve, sam se stideo, a ni ja nisam svetac, već običan slepac. Što kraj oba oka nije video. Da. Video. Vi! Video. Video bi i slep da treba gondola da se postavi, jer to je projekat iz 1922. Hajde, ne ti kale Megdan, bre, alo, ajde. Video. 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 Od tebe sam video. Neću ostati vana kao sam. Oprosti, vreme je došlo da krenem dalje. Sada da se osetim ponovo libero. Ponovo libero. Ponovo libero. Ponovo. Ponovo. Da. Ponovo, ponovo, pred tobom grešna stojim. Ponovo, ponovo, za tvoju ljubav molim. Ljubav. Ljubavi! Nismo mnogo, ne znam šta mi je danas im. Nismo mnogo toga hteli peva, jebamo se za jedno. Mnogo toga samo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi, da ja tebe, a ti mene. Mene je učilo ove, da patim, prašta mi molim. Mene su učile godine, da pijem i da... Pijem. Pijem, a ne znam čemu sve to. I pijan ja je ipak volim, pijan je jedno davno leto. Leto. Leto sedamdesete, sedamdesete, kiša je padala. 8 godina, 7 godina, sam, da, ta, sam te volio. Ta, ra, ra, ta, ta. I svaki mi je telefon, telefon. Telefon. Da. Telefon je pozvonio, rodila se nova nada, korak dva, ja sam tu, reci dušo šta ti treba. Čuj, zdravi, hoće, volim te još. Još. Još ne sviće rujna zora, ne čuje se glasa. Ti iz Dikšića ne znaš pesmu, brate. Sramota je. Ma ne, drugi... Da, ajde, drugi, ajde, na još, ajde. Ajde, brže. Ajde. Ne, ne, ajde ti, ajde. Ja znam od indeksovaca tu. Ajde još tvoje, ajde. Još moj. Ajde, ajde. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, ej, svirašu štimaj žice. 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 To je isto što i strune. Strune. Večna ljubav. Nije isto. Žice. Žic. Žicuce za golica i mi sve olove što ja žicuce, ne, žicuce, ja ne, žicuce, ja ne, žicuce za golica i mi sve. Jao, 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 Janoš, Janoš, da ja opet igram crdaš, crdaš, nek me voli svaka kos, nek me nešto 300 djavola. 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 Aha, munem. Ja viš da je Điđa slušao lepo. Može džavla. Može, ajde. Džavla u bijelom raju, ali ne i muško koje.
Zna trajati u dvoje, takve valjda niše ne postoje. Vidjela sam grad bez ljudi, bolje nikad kako gubi. Anđele na stupu srama, djecu koja plaću sama. Druže moj, sama. Tu se gleda, ne sluša se. Sama. Sama u svijetu tu noći do. Ne može pevati. Žaki, alo. A? Ne može pevati. Sama. Sama kao lis na vetru, sama na ovom svetu, neka vrtim brge bajem od tebe. Sama kao lis. Šta je to, ne znam, brate. Na Bajini pobeđuju. Pa na prednosti. Dobro, pošto je ovo najveća gužva ikada u ovom studiju u kome radimo, ovo su moji psi Kiki i Riki, koje smo uspešno zatvarali po sobama i u komšiluku dok smo radili ovu emisiju, pošto je poslednja, malo ćemo njih da pustimo da se ovde šire, jer ovo je onako njihova gajba. Dođite ovde, sve ovde. Budite dobri. Budite dobri. Dakle, šta se dešava? Tim Bajaginih ima 2 poena prednosti koje su osvojili tokom muzičkog Kaladonta. Igraćemo samo jedan panel, samo jedne rečenice i na kraju vi glasate ko je bolji. Dakle, zaista se potrudite da vidite ko je bio duhovitiji, ko je duhovitiji, taj treba da pobedi, okej? Okay? Međutim, da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! I zato sada Riki piše na mikrofon. Dakle, gospodo, igraćemo rečenice kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Svi su se čudili što Obilić ima duboke čizme u junu, a kada vidite šta je iz njih izvukao, oduševit ćete se. Po njemu se zove dezodoransa. Da li ste znali da izboji očuha nožem? Po njemu se zove salata. Da li ste znali da ga je sin izbo nožem? Idemo, dakle, rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Magellan se samo odlučio i obišao svet. Danas bi srušio Instagram. Lenka Duđerski trudna. I šta na to kažu Lazine komšije? Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Više slika trudne Lenke unutra. Tesla pokidao, objasnio Amerima neke stvari. Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Neron nastupom zapalio Rim. Ova dva sastojka čine čuda vašem organizmu. Zavirite u recepte Lukrecije Borđije. Rečenice kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Nikada nećete moći da izgovorite njihova imena. Potpisan Ribbentrop-Molotov sporazum. Četnički ludak ukrao avion. Sve malverzacije Nikole Kavaje. Kija i Sloba ponovo pomireni. A ne, ovo nije istorijski... Ovo sad jeste, okej. Okay. Rečenice kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Za 3 meseca izgubila 50 kilograma. Preselila se u Dachau i kilogrami su prosto počeli da se tope. Pa tako je bilo, brad. Čijeg si podrijetla? Zašto Stefan Nemanja krije da je prvo kršten po katoličkim običajima? Rečenice kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Vuna Kićo, samozvani kralj Petar beži kao kukavica. Njegovi tajkuni iz Grčke mu pružaju pomoć. Apis nas za jaja, pristalice crne ruke protestuju ispred suda u Solunu. Rečenice kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Izgledao je kao veoma pristojan mladić. Ispovest Milanke, koja je prodala kartu za skelu Gavrilu Principu. Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Kamikaze, samo gaze. Pearl Harbor gori. Amerikanci nisu znali šta ih je snašlo. Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Više slika unutra. Ajde. Napoleon je držao ruku ovako jer je krio čuku koju je dobio od Đilasa.
Rečenice kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Gavrilo Princip istrčao na ulicu, a onda se desilo nešto što niko nije očekivao. Major Gavrilović žrtvovao sebe i svoj puk, a nećete verovati sa kim se verila njegova sestra. Rečenica kojom bi srpski tabloidi... Više slika unutra. Kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Egipatski jezda. Kakve tajne kriju piramide Tutankamona? Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Nakota... Pilčeš. A mogu... Ajde. Nakon atentata isplivala istina. Ispostavilo se da je draga bušnija nego što se mislilo. Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Mislili ste da je istorija. Mira Marković ponovo jaše. Foto i video. Sjaj i beda komunističke Jugoslavije. Tito i Jovanka se brijali istim brijačem. Ekskluzivno saznajemo za vas. Gde su straže generala Draže? Bugari izneverovali. Mladi Stefan Dušan izdominirao na Velbužnu. Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Najlošije obučeni Italijani. Benito Mussolini. Duče. Ne ume da se obuče. Kosovsko pitanje. Lazar ne odustaje od dijaloga. Murat zvecka oružjem. Rečenica kojom bi srpski tabloidi opisali istorijske događaje. Činiš voliko. Miloš Obrenović se dobrovoljno prijavio da završi osnovnu školu. Činiš voliko. Miloš Bojanić se dobrovoljno prijavio da završi osnovnu školu. Jesmo to je to. A? Ja mislim da smo pokrili kompletnu istoriju. Ja mislim da ste razvalili. Ajde, Bane, završava, ajde. Jelena nije izdržala. Napoleon umro na Svetoj Jeleni. Stigli ruski tenkovi. Edo Kurska. Dobro, vreme za glasanje. Dakle, da li ste spremni? Morate svi, moram izađem ovde. Sad ima mnogo ljudi, moram da vidim svaki glas. Hoćemo, za koga prvo da glasamo? Za Bajagine, a? Kao i uvek, da. Vaši glasovi za Bajagine, molim vas, sada. Čekaj, nema aplauz, glas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i ona 2, 10. Kako sad? 10. Pa su pobedili u Kaladontu. I vaši glasovi za Južni vetar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Južnog vetra! Misli sad da smo neke seronje, mi bi sad igrali ovde. Južni... Ali pošto oni nisu seronje, umesto igre gledat ćemo bajku. I vreme za bajku. Pošto je poslednja epizoda, daću vama priliku da izaberete kako želite se zove ova bajka. Zdravko Čolić. Zdravko Čolić, odlično. Zdravko Čolić. Šta će da radi Zdravko Čolić? Da mjerka te mjerka. Ajde ovako, Zdravko Čolić mjerka gondolu na Kalemegdanu. Ja to mislim. Da. Može? Dakle, gospodo, Zdravko Čolić mjerka gondolu na Kalemegdanu. Zdravko Čolić mjerka gondolu na Kalemegdanu. April u Beogradu. Jedno prošlo doba, Zdravko izašao iz svojih soba i čeka vezu za Ušće. I čekajući, razmišlja što nema nešto preko ove rijeke. Da vidim šta je s druge strane, ima tamo jedan restoran. Kad sam bio mlad, tamo sam dosta šetao i jeo. I krene levo na most. I kako se okrenuo ovako, tamo on stoji ovde, tu je most, ovako. I on vidiš tamo i s nogom što ovako radi. Da li išćaš i u kuk, šta je radio, ona Lokica ga preforsirala, čoveče. Lokica pokazuje plesne pokrete, ono se... I kaže Zdravko Čolić, ja se ovako u nogom ne mogu. Međutim, ispostavi se kad se okrene da nije noga, nego gore, tramvaj. Preko reke ide tramvaj. I on se stane ovako. I kaže...
Okej, ja pečurke moram definitivno prestanem da koristim. Jer ih mi onako uopšte ne koristim, jer ja sam Zdravko Čolić, najomiljenije lice na ovim prostorima, ali kakav je ovo tramvaj ovde gore, pogledat ću. I stoji Merka taj tramvaj. Kaže, ovo je baš dobra ideja. Tačno se vidi da ova ideja datira još od vremena Dušanovog carstva, kada je on planirao da spoji Carigrad sa svojom vikendicom u Grgurevcima, ovom jednom divnom gondolom, ovako. I onda ovaj, kažem, ja bože, pa ovde je Dačić govorio ono, kale, brdo, brdo, kale, čoče, nevjerojatna stvar. Ali, daj da ja vidim, da li ja to mogu da se popim. Aaaa, fantastično. Zabagovo Čole viče, dolazi demonja. Kaže, Čolo, gde si, šta radiš? I kaže demonja, tu tu ru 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 tu, kaže Čola, znam, veče s Ivanom Ivanovićem, ne seri da kreće na novoj. I kaže demonja, da, kreće 5. aprila u 22 časa na novoj slobodnoj televiziji, šta radiš Čola ovde? I kaže Čola, mjerkam ovaj tramvaj. I na tomu demonja kaže, to nije tramvaj, to je gondola, verujem, ja znam, ja. Ja sam predlagao da ne spoje s Kalemegdanom i Ušćem, nego da... Da spoje sa Melodikom. Jer onda ja mogu da stanem ovde i da dunem gondolu na drugu stranu i tako, da je vratim nazad. Znači, posao je težak, to je 3000 ljudi. U toku dana ja moram da dunem i u tom trenutku prolazi Kristina i Zdravko, kako je video Kristinu, samo je bio u fazonu Kristina, Kristina! Kristina ode, ali se zajebao i rekao, ju, izvini, nije nego k Kristina, ovaj, možda dođeš ponovo. Ej, čao, ćeš sa mnom možda da se provozamo malo gondolom, a? A, pa, kaže, pošao bi s tobom i u šume, nego raskrčio Vesić. Bila vam vaša bajka, vreme za loše fore! Polako, molim se, budite dobri, okej? Okay? Budite dobri, tako, dobro, dobra kuca. Dakle, vreme je za našu dragu rubriku koja se zove Loše fore. Da bi loše fore bile regularne, neophodno je da Bane unese šešir, zato sada Bane unosi šešir. Dobro, dobro, počinu. I izvucite jednu cedljicu, vidjet ćemo čime na cedljici, taj čime govorit će loše fore koje nisu dovoljno dobre da budu deo ove emisije. Periša! Izvolite, kolega, molim vas. Hvala najlepše. Molim te, nemoj sada ti. Sada Periša, ti ćeš posle. Ajde. A u novom filmu Petra Lalovića gledat ćete. Ne, oni su bolji od tebe. Okej. Šššt, Miran. Možemo? Da, kako da ne? Ne da jebeš oca, sad ovde radimo. Ne da jebeš iz Perija. Ne možeš da jebeš oca od Periša, mora da... Moraš jebati. Producenti Igre prestola, ljudima koji daju krv, poklanjaju karte za premijeru, ali je ova akcija gejevima zabranjena. Gde baš da zabrane onima koji tu seriju najviše gledaju? Ajde, samo veseli. Oću, čim se digne malo... Ti da si čitao one dobre fore, bili bi loše. Dačiću poseti Paragvaju, šta li će tamo da peva? Nauči stih ili dva, posle ponavlje kao Paragvaj. Ajde. Okej. Okay. Uvo mačke ima 32 mišića, svašta što ih love onda kad su im pune uši. Hvala najlepše. Doviđenja. Nikad brže nisam izašao. Dobro, vrijeme za našeg muzičkog gosta. Hvala svima koji su nas gledali dok smo radili u dnevnoj sobi. Odlazimo sa YouTube-a, idemo u veliki studio, radit ćemo na novoj slobodnoj televiziji, ali ćete ovu epizodu moći da gledate na našem YouTube kanalu, kačit ćemo je, kad kačemo, petkom u ponoć, ja? Da. Petkom u ponoć i ovaj, onda možete gledati i na YouTube-u, možete gledati na EON-u, možete gledati na nacionalnim frekvencijama u Bosni i Crnoj Gori. U Srbiji ne možete nacionalne frekvencije, ali je, dobro. Večera sa nama specijalni muzički gost, Nikola Kojo. Dobro. Pa de, traje ovo da ti kažem nešto, baš ti dobio veliki aplauz. Imamo veliki razlog da što ti večeras ovde. Zvanični je podatak da 3 godine ništa nisi snimio, tako da smo rešili večeras da ti snimimo nešto ortopan, malo. Evo. Ortopan se ne računa, da. Tako da je, bit ćeš da specijalni muzički gost večeras, ovu epizodu smo posvetili onako, šta znam, naše želje da nam ne sluša grad, da ga ne poseku, da ga ne unište. I ovo je... Jasno ste se svetili. Pa ne, gajmo neku... Ne, znaš kako ja sad igram? Ja sad igram na moljenje.
Ja molim sad, večera ću kom je Leko Pantić, zakleknu mi ga. Kajem, nemojte, molim vas da nam rušite Kalemegdan. Ali u svakom slučaju, ova ideja da otpevaš pesmu iz predstave Moja draga, koja je čuvena pesma i ti si tada bio i mladi, lep i popularan. I... Taksi. Ne, šalim se. Taksi. Mogu ti hvala i što si se pojavio u onoj epizodi u kojoj si bio i večeras i hvala ti na podršci i na svemu što radiš, ne samo za nas kao ekipu, nego uopšte za građane Beograda i građane Srbije. Hvala. Eto, želim ti dobro zdravlje. Uživajte u Zikolu Koju. Sledećeg petka u velikom studiju. Hvala. Ljubav nam više nije prijatelj, ponekad svrati samo kao gost. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? Do juče smo se lepo lagali i verovali slepo u tu laž. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? Gde je sad moj Beograd? Gde je sad moj Beograd? Gde je sad moj Beograd? A gde si sada ti? Sada ja sreća nam više nije dobar drug, sa nama trči poslednji krug. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? Sad život naš ne vredi kao pre, a i vreme kao da nam izmiče. Zašto se ljubav gubi bez traga, moja draga? Sada ti. A gde sam sada ja?